Ranko Rajović, kreator NTC-a i glavni odgovorni, po znacima navoda, krivac zašto se u Topoli napokon desila jedna prelepa manifestacija, kviz 4 osnovne škole. Ranko, dobrodošli u Topolu i hvala vam što ste omogućili ovoj divnoj deci da večeras navijaju za svoje škole. Dobro večer i bolje vas našao. Nama je ovo jako sve dobro prošlo, zato što pokušamo deci da približimo učenje kroz neki drugi način. Ono što je važno, da su bili roditelji i učitelji. Mi smo kroz neke elemente kviza pokazali da je to zabavno, a pošto se kviz snima još jedna sezona, RTS je odlučio da snima još novu sezonu kviza, drugu sezonu obrađujemo školske lekcije. Šta je cilj? Da pokažemo da može da se uči potpuno drugačije. Za mene, recimo, učenje na pamet prevaziđeno, mozak tako ne radi. Nažalost, ne samo Srbije, nego jako puno države Evrope i dalje glavni sistem učenja na pamet, kako ti ide? Ponovite lekciju danas 2-3 puta, sutra 2-3 puta, za 2 dana, za 3 dana i deca tako uče. Šta se desi? Za 15 dana, za 20 dana zaborave. I onda se naravno pitam, ne ja, nego mi koji se bavimo učenjima na jedan drugačiji način, ja predajem neurofiziologiju učenja, pa koja je svrha onda učenja? Zbog ocene? Dajte da spremamo decu za život. I time bi taj sad uvod i zaključio da roditelji shvate od 10 najtraženijih zanimanja, 9 nije postalo pre 10 godina. To znači samo jedno. Mi decu spremamo za zanimanja koje ne postoje. Sad, naravno, pitanje, pa kako da ih spremamo za to, da ih učimo u školi da rade na pamet ili na neki drugi način? E, taj drugi način, to je NTC. Mi pokrećemo te rezervne regije mozga i to smo sad i pokazali. Deca su bila fokusirana, puno pažnje, sat i nešto. Što je jako teško da smo radili neki klasičan kviz, da ide recimo pitanje glavni grad Argentine ili Mongolije, da se traži samo reproduktivno znanje. Ovaj kviz je specifičan i aktiviramo mislene procese kod dece. U životu, kao što ste rekli sami, mnogo toga se menja, mnoga zanimanja više ili ne postoje ili prosto se modifikuju i prerastaju u nove. Pitanje šta će za 10 godina kada ova deca koje su danas učestvovala u kvizu, koja će za njima ne postojati, ali definitivno u životu je vrlo važna brzina, ja volim to kažem, vijuga, odnosno kroz život gledati na asocijacije. Asocijacije nam puno znače iz razloga što jedan predmet banalan, jedna stvar, jedna životinja nam budi neke vidokruge i onda nastaju maštarije, iz maštarija nastaju najlepše stvari. Generalno, NTC je prisutan ovdje u Topoli nekoliko meseci, ako se ne varam, i postoji vaša ispostava, deca prisustvuju vašim u biblioteci naše, u biblioteci Radoje Domanovića Topoli se održavaju vaši časovi koje vode divni mladi ljudi. Prosto sve ovo pričam iz razloga što su ljudi delimično upoznati sa bilo kojim dešavanjima, ono što ne objave mediji, prosto se kažu nije ni desilo. E sad, vi ste meni rekli, ja vas neću držati za reč, ne zavisi od vas, zavisi od RTS-a i od njihovog uredništva. Postoji velika mogućnost da pobjednička ekipa, to je ekipa Karađorđe iz Topole, nastupi u novogodišnjoj sezoni kviza na RTS-u, ili tako? To se odlučuje da ne bi ja sad puno obećavali. Ono što je jako važno, recimo, nelogične priče koje mi sad uvodimo u školski sistem. Čisto oni koji nas gledaju da shvate šta mi menjamo. Pre 100 i više godina ruska pedagogija, recimo profesor Rušinski, je rekao sve što nije realno ne može se više učiti u školi. To je izbačeno iz škola jer spremamo decu za realan život. Mi sad to vraćamo nazad, to su nelogične priče. Inače, u školskom gradivu, u svim državama Evrope, jedino nekim pesnicima dozvoljeno da ima neke nelogičan stih. Recimo, Grigor Vitez, to je Grigor je Vitez, kad bi drveće hodalo, popisuje drveće koje hoda. I to je pesnicima dozvoljeno i evropska pedagogija njima dozvoljava. Lekcije ne mogu. I šta smo mi uradili? Ja bih samo dao primjer priče za pamćenje koje je sastavni deo kviza. Ja ću sad pričati lagano priču, svi koji nas gledaju, neka slušaju, ne moraju da pamte. Jednog zimskog dana, lenjevac Sid, to ko nije gledao da zna, to je glavni junak crtanog filma Ledeno doba, zato je zimski dan. Lenjevac Sid je krenuo u šetnju na planinu i povo svog kućnog ljubimca, to je jež. I videli su neku drvenu ogradu tarabu, jedva su je nekako preskočili i pali na harmoniku.
otkud harmonike počeli da sviraju i otišli u Pančevo da održe koncert. Kada deca čuju, oni se smeju. A šta smo zapravo radili? To je za treći razred lekcije. Tamo se upisuje Pančićevo morika, koje je drvo koje je proživjelo ledeno doba, zimzeleno drvo. Zato je zimski dan, zato je lenjiva cid, ledeno doba. Koju životinje povo ježa? Zašto ježa asocijacija na iglice? To je zimzeleno drvo. Šta su videli? Tarabu. Zašto tarabu? Pa to se krivi na reč tara. I kad su preskočili tarabu, šta su videli? Harmoniku. A fonijski su harmoniko, morika, fonijske asocijacije i otišli u Pančevo. Zašto u Pančevo? Pančevo. Josip Pančić je pronašao moriku. I sad gledajte, kada deca shvate da su mi odradili lekciju, oni se smeju. Oni traže još jednu, još jednu i onda počinju sami. Šta rade sami? Uzimaju lekcije, ne bi li naprili neku igru od tih informacija. Tu stvari znači, kada lekcija postane sredstvo za igru, mi ćemo nešto uraditi. A ako lekcija bude samo lekcija da se nauči, to nije to, to je reproduktivno učenje. Dajte detetu alate, učiteljima alate, metode da vratimo smeh, onda ćemo nešto uraditi. Ja vam želim puno uspeha u vašoj nameri, vašoj misiji, da sve ovo što ste izgovorili postane stvarnost i realnost, jer da sam u životu ja lično od škole zavisio, verovatno ne bih radio sva ova zanimanja koje radim, a da bi čovjek mogao da opstane i da uspe u bilo kom životnom pravcu, neophodno je da koristi upravo ovo što vi pokušavate da deci napravite, a to su te brze vijuge i to brza adaptacija na sve ono što učiš, da prosto ti ostane i opstane u glavi, a ne da ispari onoga momenta kada dobiješ neku ocenu. Tako, i ne samo da upamte lekciju, nego nama je još važnije od upamćivanja da stalno povezu informacije, jer mozak pamti priču, a ne informacije. To znači da ja njima dajem informacije kroz igru, kroz priču, i onda idemo sljedeći korak da to povezuju. To je suština budućnosti, da ih spremamo za život, da budu samostalni i da se sutra snalaze, jer to ne može da nam da škola gde se uče na pamet. To znači da moramo da menjamo metode rada. Ne plan i program, da neko ne misli da pravimo neku veliku promjenu, ne, samo metode rada, i onda ćemo nešto uraditi. Puno uspeha i hvala vam još jednom što ste večeras priredili našoj deci sve ovo što je bilo na pozornici Kulturnog centra u Topoli. Hvala i vama. Danijela Pavličević ispred NTC Topola, možemo reći odeljenje u Topoli. Večeras smo prisustvovali jednoj perfektnoj manifestaciji, kvizu četiri osnovne škole sa teritorije opštine Topola. Koji je plasman bio na kraju? Večeras je pobedila osnovna škola Karađorđe iz Topole i drugo mesto je zauzela osnovna škola Sestre Radović iz Belosavaca, treće mesto osnovna škola Živko Tomić iz Donje Šatornje i četvrti su bili osnovna škola Milutin Jelenić iz Gornje Trnave. Ono što je interesantno, da NTC kviz će se i ove godine emitovati na Radio Televiziji Srbije, i ja sam upravo saznao jednu informaciju da je u toku prijava konkurisala škola iz Šatornje, pa se može desiti i dogoditi da jedna škola sa teritorije naše opštine učestvuje u ovom prestižnom jedinstvenom kvizu. Pa jeste, prema propozicijama NTC kviza koju su oni sami nama poslali, bilo je neophodno da se popuni određena prijavna forma i da samim tim škola aplicira za učešće u drugom snimanju, u drugoj sezoni NTC kviza, tako da ja moram da kažem da smo mi tu prijavu popunili još u prvom roku, to je bilo negde oko 5. januara, oni su sada produžili taj rok, mislim da je baš do danas, 25. januara, taj drugi prijavni rok, tako da osnovna škola Živko Tomić jeste popunila prijavu i to takođe ne znači da će ona proći dalje, ali postoje mogućnosti, a tako je večerašnji pobednik isto tako nije osvojio a priori učešće u kvizu, to će se tek videti ko će učestvovati. Bioskopska sala, ja ne pamtim kada je bila više popunjena i kada je bilo više dece i roditelja. Kakvi su planovi, da li možemo očekivati u ovoj godini, tek smo krenuli, što se kaže, tek i januar,
da li možemo očekivati još neki kviz? Još neki kviz, pa zaista ne znam. Jeste, večeras je bilo zaista divno. Ja sam i sa ugrađenima rekla da je pogled sa ove bine ovde bio zaista prelep. I ja isto tako ne pamtim da je sala kulturnog centra bila tako puna i dece i mojih kolega, nastavnika, učitelja i roditelja. Nadam se da će NTC kviz postati lepa tradicija i da ćemo možda i sledeće godine takođe organizovati. Inače, mi smo večeras pokazali da učenje itekako može da bude igra. Mislim da su se u to svi uverili. Mi smo inače na kviz došli sa predavanja doktora Ranka Rajovića, tu su bili u gradskoj biblioteci Radoje Domanović i moje kolege i roditelji i mislim da su svi večeras videli na koji način treba da deca rade i na koji način treba i mi u školi kao nastavnici da primenjujemo ovakve metode i ovaj sistem i način rada. Koliko dece okupljate trenutno u, da kažemo, ovom odelenju NTC-a? Ako se ne varam, u gradskoj biblioteci, u biblioteci Radoje Domanović imate svoje časove i predavanja. Koliko dece okupljate? Pa moram da kažem da je NTC Topola mlad centar. Mi smo počeli sa radom zvanično, da kažem, od septembra ove godine. Jedan samo probni ciklus bio je u periodu mart i april takođe ove godine i isto sa ponosom mogu da kažem da imamo preko 70 polaznika, što je za Topolu, koja svi znate da je malo mesto, jako dobra i lepa stvar. Tako je NTC Centar Topola koristi čitaonicu gradske biblioteke Radoje Domanović i trenutno smo gore, imamo 5 uzrasnih grupa, imamo jako mnogo učenika i sve funkcioniše kako treba. Puno uspeha je u nadi da ćemo u narednim mesecima opet stajati ovde i posmatrati i roditelji i decu i naravno učesnike i učesnike i možda neki revanš da Karađorđe, koji je prvi, porazi ili pobedi neka druga ekipa iz naših sela. Dobro, ja se nadam i bilo bi mi drago da tako bude.